kad pikirate cilj, morate naći motiv kako doći do tog cilja. Kad nađete motiv do tog cilja, onda morate da se fokusirate na taj posao. Posao, odnosno fokus za taj cilj je posvećenost, istrajnost, podizanje na porazu, nema prepreka i nema odustajanja. Znači, ako ima jedna poslovica koju stalno govorim sportistima, ako jednom odustaneš, to postaje navika. Nikad ne odustaj. Vi ako jednom odustanete, mislićete, uvek razmišljate sledeći put će mi biti lakše. Neće biti lakše. Biće teže. Zato nikad ne treba odustajati i onda se taj fokus zaista izoštri i idemo dalje.